Ćao svima, evo mene opet. Evo da započnemo neku priču posle onog uvodnog videa. Ovo što vidite ovde je Vito, najveća napast na svetu. I sigurno ćete ga vidjeti u buduće kako bude uletao u kadar, neplanirano. Ono o čemu bi volio da popričamo danas je o jednoj temi koju sam primetio da ljudi ne govore tako često, a smatram da je dosta važna. A to je o važnostima mišića lumbalnog dela leđa. Mnogo ljudi znam u svom okruženju, i mladih, i starih, čak i tinejdžera, i ljudi koji se bave sportom, i ljudi koji se ne bave sportom, i ljudi koji su aktivni, i ljudi koji nisu aktivni, koji dobijaju diskus hernije i posle se muče, bukvalno moraju da se muče do kraja života sa tim. A sve je to razlog, uglavnom, zbog slabih leđnih mišića. I ja koliko vidim u svom okruženju, i bio sam na raznim treninzima, i trenirao sam i kickboks rekreativno, i trčao sam maratone, i bio sam u nekom okruženju ljudi koji treniraju, sve i svašta što treniraju, i primetio sam da retko ko obraća pažnju na te mišiće toliko. Uglavnom ljudi ubiju se od trbušnjaka, znači rade trbušnjake bukvalno dok im oči ne ispadnu, sve moguće, i bočne, i ove, i za donji, i za gornji stomak, i onda urade malo nešto plank i kao, i to je to. Ali mislim da neko uradi onako detaljno, kompletno lumbalne mišiće, to sam stvarno, to u stvari nisam ni viđao. Lepo je jedna kaže profesorka na DIF-u da kada radite trbušnjake, na svaku seriju koju uradite trbušnjaka treba da uradite 2 serije za leđa, znači toliko su važne. Ja iskreno smatram da ne mora baš to toliko da bude, ali trebalo bi da bude ravnomerno. Koliko radite stomak, toliko radite i leđa. I to je prosto neki balans koji treba da bude između prednjeg i zadnjeg dela trupa. I smatram da kada jačate mišiće, leđnjake, da možete da umanjite sve neke tegobe i da preventivno delujete na neke povrede u znatnoj meri. Ja sam to isto na teži način naučio, zato što nisam jačao mišiće leđa, donjeg dela leđa, a trčao sam, spremao sam se za maraton i dosta sam trenirao i radio sam čak i stomak i to, ali eto, dobio sam neki išijez bio koji je mnogo dugo trajao i mnogo sam se dugo oporavljao od toga. I tek kada sam počeo da jačam te mišiće, onako skoro svaki dan da radim te vežbe, tek sam onda počeo da vidim napredak i da se oporavljam od toga onako u potpunosti. Moj savjet je, ako ne možete da stignete da uradite neki trening u potpunosti ili ne možete da stignete da uradite trbušnjake, preskočite trbušnjake, ali uradite leđnjake. Taj dan, mislim, neće ništa da promeni što se tiče stomaka, ali leđa treba uvek da jačate, eto, iz tog prostog razloga, zato što su to, ja smatram, najbitniji mišići na telu. I ne što ja smatram, nego što to jeste tako, jer to su mišići koji stoje tu oko kičme i kada su vam slabi ti mišići, sav otpor i sav napor se prebacuje na kičmu i onda kičma trpi umjesto mišići da trpi. I to je prosto tako. Tako da ja bih vam pokazao neke vežbe koje ja radim. Pokazat ću vam 2 varijante. Znači jedna je osnovna neka koju bi svako mogao da radi i neka naprednija koju ja radim. Mislim, ja sam dosta isprobavao i eksperimentisao na vežbama, tako da ja ću vam pokazati kako ja to radim i pokazat ću vam te osnovne vežbe. Pa eto, to je to. I evo, sad ću vam pokazati te neke vežbe koje možete raditi. Ovo će da bude sada varijanta više za početnike, ali mogu da radi napredniji vežbači, tako što će dozirati opterećenje, povećati broj ponavljanja. Evo kako se radi. To je neki kao super set, koji ja tako zovem, i sastojaće se od gornjeg i donjeg dela, lumbalnog dela leđa, i pogodit ćemo malo i mišiće sa strane, znači ove bočne leđne mišiće. Evo kako to može da se radi. Ovdje imamo jedan betonski zidić na kome ja inače radim, ali može da se radi i na podu. Znači, sve zavisi od mogućnosti. Ovo je moje mesto za trening, tako da je ovde vežbam. Imamo ovde jednu podlogu za kupatilo, koja je recimo 1,5 metar dugačka. Ja sam je presavio ovako na 4 puta, zato što je hladno malo napolju i da bi imao izolaciju između mog stomaka i betona. Znači,
kako ćemo da radimo? Leći ćemo na stomak i osloniti se na prste nogu, kao što vidite. I možeš malo ovako, ja ostavim da mi malo glava visi ovako, znači oslonimo se na prste. Lakša varijanta je znači, da se radi sa rukama sa strane, teža varijanta je sa rukama na glavi. Za početnike može sa strane ruke, zato što je težina ruku se ne podiže, samim tim je malo lakše. Znači, i podižemo ovako sa blagim zadržavanjem, znači gornji deo leđa. I ovo ponovite 10 puta. Čim se završi, odmah, znači ako ste na podu, možete ruke staviti ovako na pod, ali ja pošto sam na ovom tidiću, oslonit ću se ovde, podižete noge. Znači čim završite podizanje gornjeg dela, počinjete da dižete noge. Evo ovako. Ovo je obično malo lakša vežba od podizanja gornjeg dela, što su noge malo lakše nego da kažem kada podižete glavu i rameni pojas, bar meni. Tako da možete uraditi to koje ponavljanje više. Čim završite ovo, onda podižete i gornji i donji deo tela, to jest i noge i ramena i glavu, ali bez cimanja, znači nema ovog kao što ljudi rade, nego polako, kontrolisano, znači sa blagim zadržavanjem. Tako. I čim završite to, poslednje ponavljanje, ostanemo gore. I najbolje to držati jedno 30 sekundi, a može umesto samo ovako zadržavanja, mogu da se ispruže ruke i da se mlatara ovako malo nogama i rukama. Eto tako. Znači, jedno 30 sekundi posle poslednjeg ponavljanja. Znači, prvo podižemo ramena i glavu, zatim noge, zatim komplet celo tela i kada uradimo poslednje ponavljanje, zadržimo se gore u, da kažem, tom statičnom položaju ili u tom položaju sa mahanjem ruku i nogu, što je dobro, malo se pogode i bočni mišići, tako da ovo bi bila neka, da kažem, osnovna varijanta, uglavnom ono što ste već vidjeli, tako da to može da radi svako. Ja preporučujem da to radi bukvalno, nebitno da li se bavite sportom ili ne, veoma je korisna vežba za jačanje leđnih mišića, može mnogo da pomogne ljudima koji rade u kancelariji, koji su, ne znam, programeri, koji sede po ceo dan, po 8 do 10 sati dnevno, od toga znaju baš da oslabe leđni mišići i da se napravi problem u kičmenom stubu. Tako, ovo je bila neka osnovna varijanta koju možete da radite. Ja preporučujem da se radi svaki dan, ali možete i 3, 4, 5 puta nedeljno, koliko da radite dobro je, što više to bolje. A sada ću vam pokazati kako radim ja, malo napredniju varijantu od ovoga. Inače ja radim i tu napredniju i ovu lakšu, zavisno od toga kakvog intenziteta imam trening snage. Evo sad ću da vam pokažem kako radim ja jednu malo napredniju varijantu. Ja je od milje zovem Killer Lumbago, a vidjet ćete i zašto. Radi se znači na ovom nekom paralelnom niskom razboju, može da to bude i na visokom, ali ovo je malo zgodnije, zato što se bliže zemlji, može bolje da se kontroliše pokret. Ja radim i na jednom i drugom, sve zavisno gde se zadesim. Nije baš ovo potpuno paralelni razboj, zato što su šipke stoje malo ovako pod ovim uglom, ali potpuno je svejedno na kom ćete da radite. Ja radim recimo 2 serije na ovoj strani, 2 serije na onoj strani, čisto da bi dobio neku simetriju, ali na potpuno paralelnom može da se radi na sve na jednoj strani. Evo kako to izgleda. Znači, opet ova podloga za kupatilo. Stavio sam preko šipke, da mi ne bi žuljalo butine, na njih ću se oslanjati. Znači ovako, naslonimo se na butine, oslonimo se dole na beton i potez počinje tako što se podignem ovako, skroz,
stavim ruke na glavu ili ne, sve zavisno. I počnem da radim krugove. Evo ovako. Znači na jednu, pa na drugu stranu. I to uradim recimo 12 do 15 puta. Ili 16, da bi bilo isti broj krugova i na jednoj i na drugoj strani. Čim to završim, bez pauze. Znači završio sam sad jedan krug. Onda radim podizanje, znači hiperekstenziju gore i dole. Znači ovako. Znači, i to uradim recimo 12 do 15 puta. Čim to završim, bez pauze, znači završio sam, onda radim ovako neko njihanje u stranu, da bi aktivirao malo bočne leđne mišiće. I to uradim možda 20-ak puta, sve zavisno koliko sam umoran. I ovaj kao da kažem kružni trening ili super set, kako ga ja zovem, radim u 4 serije. 4. serija, a i 3. boga mi, bude baš poprilično teška, zato što se mišići mnogo izmure i mnogo pogode sa ovakvom vežbom, pogotovo sa ovim kružnim. Jer vi radite ove krugove, tu se malo umorite, onda radite ovu klasičnu hiperekstenziju, da se podižete i spuštate, tu se još izmorite i onda vas dok usori ovo njihanje levo-desno. Tako da kada to dođe do 4. serije, postane baš teško. Pogotovo još ako radite neke treninge snage, mislim, ja radim uvek zgibove, sklekove, push-pull trening pre toga, u trajanju nekih sat vremena, pa tek posle radim ovo. Evo, možda mislite onda tek koliko teško padne kada ste već izmoreni. Zaključak samo cele ove priče bi bio da radite obavezno leđne mišiće. Nebitno da li ste aktivni ili ne, ali ja vas motivišem da budete aktivni, zato što ćete biti zdraviji. I motivišem vas da radite leđne mišiće što češće možete, jer ćete tako preventivno delovati na neke povrede kičmenog stuba, što vam nikako ne treba. To je muka živa i pitanje da li, ako povredite neki diskus, da li to uopšte može da se izleči bez neke operacije, a i operacijom je pitanje kako to može da se uradi. Nikad to ne može da bude kao što je bilo. Tako da, nadam se da vam se svidao ovaj video i ako jeste, podelite ga sa nekim, ostavite mi neki like, subscribe, bilo bi lepo, pa se vidimo uskoro opet. Hvala i ćao.